Poštovani gledalci, dobrodošli u Sjanje, ja sam Silvija Slamnik. Kako dani odmiču, a već se navršava četvrti, sve više se komplikuje slučaj nestanka dvogodišnje devojčice Danke Ilić iz Bora. Nestanak je dotakao svakog od nas, a pomisao da se ove strahote dešavaju detetu od samo dve godine stvorio je kolektivnu emotivnu golgotu. Svi se pitaju gde je mala Danka i svi se nadaju da će se pojaviti živa i zdrava. Do tada istraga je i dalje u toku, policija na terenu, a informacije koje dolaze do javnosti počinju ne samo da zbunjuju i zastrašuju, već da obiluju brojnim nelogičnostima. Večeras razgovaramo u Sjanju o misteriji nestanka Danke Ilić. Moji gosti u Sjanju su Časlav Ristić, forenzičar. Dobrodošli. Spomena Milačić, klinički psiholog. Dobro večer. I Mladen Radulović, novinar koji je inače prethodnih dana pratio ovaj slučaj sa terena. Dobro večer. Dobro večer. U Banjskom polju je i danas Slađana Nedeljković. Odmah ćemo je čuti. Slađo, nadam se da se vidimo i čujemo. Pa prvo pitanje, šta je obeležilo današnji dan i poslednjih nekoliko sati? Koje su to najnovije informacije u vezi sa slučajem koje naši gledalci treba da znaju? Dobroveče, Silvija, tebi, tvojim gostima i gledalcima Kurir televizije. I dalje smo na terenu, dakle u Banjskom polju. Upravo je policijska patrola došla na lice mesta, pre toga i vozilo vatrogasaca spasilaca pod rotacijom takođe je došlo na ovo lice mesta, ali za razliku od sinoć, večeras je poprilično mirno, a to je zato što su danas tokom dana neumorno ekipe spasilačkog tima, inače za spasavanje iz ruševina, radili zajedno sa specijalnim psom Zigijem koji je zadužen kao tragač i dakle istraživali su teren gde je devojčica poslednji put viđena. Dakle, uspeli su da uđu u dvorište kuće i došli do kraja dvorišta i istražili okolnu šumu i livade pod naravno pretpostavkom da će naći neki od bitnih detalja za ovu potragu. Takođe, oni su istraživali i onu rupu o kojoj smo pisali, a to je pre svega rupa dugačka 4,5 km, misli se na šahtu, koja je povezana sa mrežom kanala koji se nalaze u dvorištu gde je dete poslednji put viđeno. Ali ulaskom u kanale koji su na njihovo zaprepašćenje bili poprilično prohodni sa malo vode, dakle nisu uspeli da nađu ni jedan bitan dokaz koji bi mogao da im pomogne u daljoj istrazi. Takođe, mi smo čitavog dana od samog jutra i dolaska na teren zatekli dva kamiona koji su izvozili nepotrebne stvari, stabla, seno i smeće iz dvorišta kako bi pročistili put specijalnim ekipama i kako bi i ekipe specijalne vatrogasne brigade uspele da se probiju zajedno sa policijom i dakle da nađu potrebne dokaze. Ono što je obeležilo današnji dan jeste i ponovni odlazak majke devojčice u policijsku stanicu. Ona je pozvana kako bi pregledala sve informacije koje je policija prikupila operativnim radom i kako bi se dakle ispitala njihova tačnost. Ja bih podsjetila gledaoce da je zvanična informacija da je majka još prethodnih dana odbila to ispitivanje poligrafom jer je, kako kaže, u drugom stanju, ali je uzet na veštačenje njen mobilni telefon i još uvek nemamo informacije šta je policija i da li je nešto otkrila. Takođe i otac devojčice je prethodnih dana bio u prostorijama policijske uprave u Boru i on je takođe ispitan. Takođe, deda devojčice je svakoga dana ovde na terenu i nada se da će, kako je nezvanično rekao, da će se ova istraga završiti sa pozitivnim ishodom. Ono što je obeležilo današnji dan jeste još jedno hapšenje, dakle, policajca koji je, kako se sumnja,
sumnja odavao informacije koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova prikupilo u ovoj istrazi i on je, kako smo nezvanično saznali, pao na poligrafskom testiranju. Još tri osobe su prethodnog dana uhapšene pod sumnjom da su na TikToku objavljivale dezinformacije vezane za slučaj nestale Danke Ilić. Oni su navodno rekli da su povezani sa njenim nestankom, a među njima je i dakle građanin Bosne i Hercegovine. S druge strane, osvrnula bih se na to da je u informacije, među informacijama bila i dezinformacija da je dete pronađeno živo i zdravo. Ministarstvo unutrašnjih poslova je demantovalo ovu informaciju i dalo je, dakle, obaveštenje medijima da povedu računa na koji način izveštavaju o ovom slučaju, kako ne bi ugrožavali dalju istragu i potragu za dvogodišnjom devojčicom, čiji trag se gubi tog 27. marta oko 14 časova. Takođe, dok smo bili na terenu pre samog uključenja, razgovarala sam i sa jednom komšinicom koja mi je rekla da su meštani, ali uključujući i nju, u strahu, dakle da su u velikoj neizvesnosti i da čekaju i nadaju se da čuju neku pozitivnu vest u vezi sa nestankom devojčice, ali rekla mi je i da je policija tokom današnjeg dana i tokom, dakle, pretresa određenih kuća i pregleda domaćinstava na ovoj teritoriji, pregledala i garaže, ostave i tavane na kojima bi navodno po njihovim pretpostavkama trebalo da nađu neki od dokaza. Takođe, građani su u svojim kućama, dakle nema toliko ljudi na ulicama. Danas je, kao što je i rečeno, dakle, veliki broj policijskih snaga bio na licu mesta i jedna marica je patrolirala dok su ostala policijska vozila prolazila ulicama. Istraga se i dalje vodi i svi se nadamo da će se potraga za dvogodišnjom devojčicom završiti pozitivno. Imam samo još jedno pitanje, Slađana, nadam se da me čuješ sada. Još samo jedno pitanje i molim te potpuno kratak odgovor. Da li se zna gde su roditelji u ovom trenutku? Jesu li u policijskoj stanici ili su pušteni? Što se tiče majke, pretpostavlja se da je i dalje, dakle, u policijskoj upravi u Boru. To je nezvanična informacija, jer je količina prikupljenih podataka putem Amber Alerta, koji je po prvi put, da podsjetimo gledaoce, aktiviran u ovoj istrazi. Dakle, ona je ključ za određene informacije koje je policija prikupila putem ove aplikacije, odnosno ovog sistema. Tako da negde se pretpostavlja da je majka i dalje u policijskoj upravi u Boru. Ja bih napomenula, kada smo se dotakli te teme, da je i na tereni danas bio ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić, a da se nakon toga usmerio ka policijskoj stanici u Boru i ka osnovnom javnom tužilaštvu. Tako da još uvek je velika neizvesnost kada je ovaj nestanak u pitanju. Dobro, hvala Slađana na ovom uključenju. Ako se nešto značajno promeni do kraja emisije, naravno da očekujemo da ćeš se i uključiti. Hvala još jednom. Mi nastavljamo razgovor, to jest tek sada otpočinjemo razgovor u studiju. Gospodine Ristiću, najveći strah je nastupio kada se policija posle prethodno obustavljene pretrage terena oko kuće vratila tamo, počela da kopa kada su pronašli taj tunel i sve ostalo. Da li sada, posle gotovo celog dana istraživanja, može da se isključi mogućnost da je dete tu? Da li bi se pojavili DNK tragovi? Kako biste sada neki zaključak te pretrage izneli? Pa, policija se vratila upravo na tom mestu posle svega ovoga. Moje lično mišljenje, ja smatram da
da dete nije na tom terenu, znači gde je policija pretraživala teren. Setimo se koliko dva dana je veliki broj ljudi tamo pretraživao sa policijom. Uključeni su svi ovi sistemi, znači i termovizijske kamere, i dronovi, i sve je to dignuto na najviši stepen. Tako da ja sumnjam da je dete tu, znači dete nije tu. A ovo što se policija vraća, ona se vraća iz jednog prostog razloga. Znači, da bi potpuno bila sigurna u sebe, da ne bi propustila neki detalj tu u kući, da se, ne daj Bože, sutra desi da dete bude tu u nekoj kući ili u nekom žbunu, a oni su pored toliko dana pretrage propustili to i zato policija neće da rizikuje, nego ide da tu stvar izvede na čistaš. Znači da ona bude 100% sigurna da dete nije tu. I to se desilo i neki dan kada su oni rekli da prekidaju, znači, ovu potragu za detetom na tom terenu, jer smatraju da dete nije zaista tu, ali se tog istog momenta pojavila informacija da istraga kreće i u drugom pravcu. Šta to znači? Znači, oni su tog momenta kada su pretraživali taj teren i u operativnom radu sa svim očevicima, a prevashodno sa roditeljima ove devojčice, došli verovatno do nekog saznanja za koje mi kao javnost ne znamo i zato su preusmerili svu tu istragu na drugi. Znači, preslušali su telefon, obavili su informativni razgovor, nešto je tu što se ne slaže u njenoj priči, tako da su oni usmerili istragu u tom pravcu koji će, ja se već nadam, za koji dan, eventualno sutra, da policija izađe sa informacijama i da kaže definitivnu priču šta su uradili sa ovim. Da li su pronašli devojčicu tamo ili nisu, da li je ona tamo ili nije, i da obavesti javnost kako je, u stvari, šta se desilo sa ovom devojčicom. Eto, to je to mišljenje i zato je policija došla tamo. Ono što ja hoću da kažem, znači, kao forenzičar, lice mesta tamo i sve ono što je rađeno je loše urađeno. Zašto? Zato što se na tom licu mesta prvi put kada se pojavljuju ljudi, znači oni šetaju slobodno oko kuće, a to se ne radi tako. Gde je izvršeno, gde se smatra mesto zločina, razumeš, i gde je prijavljen njen nestanak, to lice mesta je trebalo da se obezbedi. Gledate ove strane uviđene ekipe koji rade, pa vidite neku otmicu tamo, pa kuću i vidite na kilometar oko one žute trake. To je trebala policija ovde da uradi i da ne pusta ljude da dolaze kući jer će uništiti tragove. Da li fizičke tragove na licu mesta, da li biološke tragove. Znači, to je jako važno da forenzičari prvi dođu na to lice mesta, jer oni znaju da traže tragove, oni znaju da čitaju tragove i oni treba na osnovu svih tih tragova na licu mesta da kažu da, devojčica je bila tu, da, vozilo je po tragovima guma bilo tu i da, biološki tragovi su bili tu. Hipotetički, ako je bila otmica, ako je neko čekao to dete u žbunu, pa pregledom posle toga se nađu neki opušci od cigareta, eto nam i DNK profil od izvršioca. Kažem opet, hipotetički, jel? Da, ali ako je i ta teza takva da je istraga urađena već loše na početku i da su kontaminirani ti početni tragovi, to sada već dovodi... Ne, nisam rekao da je loše urađena. Da kažem, možda tu i nije bilo tragova, pod hipotezom, naravno. Vladan će nam reći kada su se konačno i zatvorili, ali evo pre toga, gospođo Milačić, do čega dolazimo već kao neku nelogičnost koju možemo da ustanovimo već od prvog dana, a to je taj opis majke kako je ona ušla u kuću ili ušla u auto da uzme vodu. Ono što je pitanje, da li je potrebno jedan minut ili manje od minuta da se tako nešto uradi, jel može da se poveruje da za tako tih 30 sekundi može da se desi sve ovo? Jel odatle već krećemo od neke čudne situacije koja posle komplikuje sve ostalo? Da, bojim se da taj niz nelogičnosti počinje možda i od samog momenta njene odluke da dovede decu tu. Znači, da deca odu... Čini mi se da je izjava mame bila da se deca istrče.
Znači da se istrče oko kuće koja je okružena šibljem. Znači, to nije teren koji je ravan, naročito nije teren za istrčavanje deteta koje je tek prohodalo. I da se, znači, istrče ispred kuće, a od te kuće nemam ključ da uđem. To je dete koje nema ne znam kakvu kondiciju od 2 godine, kažem, tek je prohodalo. To je dete kome treba užina, kome treba možda i da legne i tako dalje. I onda je mama došla i parkirala se tako da bude skrajnuta i dolazi taj moment da treba vode. Ja verujem da naše gledateljke znaju da retko koja mama, znači dvoje dece je u pitanju, izlazi iz automobila sa dvoje dece, retke su mame koje neće poneti vodu sa sobom ili koje uopšte ništa neće poneti sa sobom, a u potpuno su nepoznatom kraju. Mame nose vodu i kad idu tu na Klemegdan gdje ima da se kupi voda i tako dalje, to je neki obavezni deo onoga što ti nosiš sa detetom i to je tako, pogledajte mame oko sebe kada izlaze. Znači ovdje se otišlo bez vode i onda se vraća po vodu i sad opet kažem gledajte mame. Mama se uvek okreće tako da dete bude u perifernom vidu. Znači da tu nekako ne bude nikad okrenuta potpuno leđima detetu, izuzev kad je na telefonu, izuzev kad neposredno sa nekim priča, što nije bio slučaj ovdje ako sam razumela. Znači, opet jedna nelogičnost, potpuno okretanje leđa detetu koje ima 2 godine, koje je u potpuno nepoznatom okruženju. Znači, nikad tamo bilo i na sopstvenim nogama još nije mnogo sigurno i verovatno se ne osjeća opušteno. Da li je moguće da to bude, da dete nestane za tako kratak period? Meni to ne izgleda verovatno. Zaista mi ne izgleda verovatno. Znate, to je sad kao, ne daj Bože da je bilo neka rupa pa da dete sad upadne u tu rupu. Prvo, dete koje se kreće, koje je u fazi prohodavanja, još uvek ne ide pravo linijski, nego ide levo, desno, cik, cak i tako dalje. Drugo, dete koje je na nepoznatom, 2-godišnje dete koje je u nepoznatom okruženju, ono će pretežiti da krene ka mami ili da se uopšte ne odvaja od mame, a ne da ide ka nekoj šumi ili negde gde je potpuno... Ali ako se pojavi neka sledeća osoba, tako malo dete će sigurno pustiti glas, zaplakati, zavrištati i drugo dete koje je takođe bilo tu. Ako se pojavi neka nepoznata osoba i da mu neki signal, nije isključeno da dete može, tako malo dete da može da krene. Znači, nije uopšte isključeno. Bojim se da dete... Da može da krene sa tom nepoznatom osobom. Da, može, može. Dete u ovom uzrastu ne pravi neku veliku distinkciju na moji i oni koji nisu moji. Sve to je vrlo individualna stvar kod dece. Ali sad to može da se desi za 30 ili sekundi ili 1 minut, jer čak i da dođe do toga, opet bi majka prilikom izlaska mogla da vidi. Da, da. I, kako da kažem, to dete, iako potrči na nepoznatom terenu, mnogo veća verovatnoća da će padne nego će da stigne tamo do nekog udaljenog mesta. Da. Znači, potpuno je to, kako bih rekla. Da, Mladane, očigledno, dakle, nelogičnosti idu od samog početka, ti to i najbolje znaš, s obzirom na to da si onog trenutka kada je i prijavljeno iz Beograda krenuo ka Boru i tamo si nekoliko dana, 2 ili 3 dana bio i izveštavao. E sad, video si ono što mi nismo videli. Kako izgleda taj teren? Odnosno, nisu čak ni mogli da puste novinare skroz tako blizu, ali ono što si uspeo da vidiš, nekako da zaokružimo celu priču, šta možeš da kažeš. I naravno, ovaj deo koji je gospodin Ristić rekao, kada su oni obeležili taj deo? Da li je taj deo već na neki način kontaminiran? Su li ljudi prolazili pre nego što je počela ta zvanična istraga? Pa mi u suštini ne možemo da znamo da li su oni sproveli neke, da kažemo, forenzičke radnje neposredno pre dolaska, znači veći broj ljudi je. S druge strane, opet nije ličilo na klasičan zločin ta priča, pa je u suštini, da kažemo, bitno je da ljudi su došli da traže, da devojčice su na to cijelom području, gdje god su mogli da, kako se zove, da priđu zapravo, ispitivali su i teren, i granje, i šiblje, i te potencijalne rupe, to kako se zovu te, što može da se desi, da taj potočić, te podzemne vode koje idu, pa da mogu da zovu neko urušavanje tla, da može dete da ispadne. Međutim, to je više od 500 ljudi učestvalo u potrazi, znači oni su svaki kvadratni centimetar terena prešli, ljudi po težine od 100 kg, kad niko njih nije upao, nije mogli da ni dete dopadne. Tako da je definitivno utvrđeno da
100% sigurno da se dete ne nalazi na tom terenu i to je u ovoj znači, fazi istrage je veoma bitno jer može da ukaže na to da je dete živo. Znači, tamo se zločin nije dogodio. Postoji znači, jedan promil sumnje u otmicu, naravno, ovo ću reći zašto je to sasvim nemoguće. Znači, to mesto se nalazi bukvalno, znači, sama Banjska banja je jedno znači, vikend naselje pored Bora, jedno malo naselje sa 50 kuća i 10 stambenih zgrada od po 5-6 spratova. Da kažemo, jedno slepo crevo, recimo, kad dođete do te kuće u vlasništvu roditelja ove majke Danke Ilić. Kuća je bukvalno na kraju tog sela, na vrhu brda, otprilike od glavnog puta jedno 300-400 metara ta kuća skroz, a mi smo zapravo bili otprilike 50 metara od samog objekta. Tu je prilaz za sva lica, pa i novinar je bio blokiran, ali smo mogli da vidimo iz daljine kuću, a danas vidim da su i dosta kolega uspjelo da dođe na lice mesta i da snime samo kuću i to dvorište. I sad, kuća zamislite, je neuslovna, praktično tako je na slikama da ona nije funkcionalna uopšte. Kuća je neuslovna, nije u funkciji, a čak i da uslovna bila je zaključena, tako da ta kuća apsolutno nije bilo potrebno da se bilo ko nju dođe, naročito bez ključa. I sad ću da otkrijem zašto je otmica praktično potpuno isključena u toj varijanti. Zato što koja je verovatnoća da se majka udalji na minut, dva od ćerkice na kraju jednog samog, na kraju znači, naselja, pored jednog grada, znači, na kraju puta i da u tom momentu nalete otmičari da ukradu dete, to je praktično znači, nezamislivo, tako da otmica ljudi sa strane i da u tom momentu naleta otmičar ili neko ko bi, neki koji su kradljivci dece, da vide dete i da ga ubace kola i da pobjegnu, to je apsolutno... To je u slučaju da je ta otmica tako slučajno, međutim, ako je pripremana, planski, nešto duže, da, to onda otvara... Ako otmica tipovana, veće šanse bila da su oni u nju bi ukrali u gradu i tako nešto, tako da ne postoji šanse da su oni čekali nju da ode tamo skroz na kraj, znači, kraj sela, znači potpuno na kraju bukvalno tog puta i da tamo se izvrši otmicu, to je jednostavno ne pije vodu, nema nikakve šanse da se to dogodi. A sam teren je ovako, to je jedno lepo naselje, ima tu dosta kuća veoma modernih i uređenih. I ono što još očekujemo da vidimo u istrazi, to je zapravo taj put kojim je majka s decom zapravo došla, je ta jedna kamera je snimila, znači ta kamera koju smo bili, onaj plavi punto koji prolazi tu malo brže, to je taj put koji direktno vodi do Vikendice. Mesto gde je snimljen punto se nalazi nizbrdo na 200 metara od Vikendice gde je prijavljen nestanak male Danke Ilić. Sem tog snimka mi nismo u medijima mogli da vidimo ostale snimke. Da li je ona došla tim, videli smo da vozi Ford na one slici bijeloj koja je emitovana sa opisom male devojčice. Videli smo da je Ford ovde punto prošao i još nemamo nikakve slike tog Forda koji prolazi tu toga dana ili ne prolazi uopšte. Ili je majka možda se nekim okolim putem dovezla, a ima tu i moderni kuće i nekoliko njih, ako se ide drugim putem, mogu da zapravo da snime sa svojim sigurnosnim kamerama. A koliko sam ja vidio slice mjeseca, mislim da od te kuće jednostavno nema puta koje može nema drugog puta koji može da se priđe tom samom objektu. Nisam siguran da li tu postoji neki drugo, malo manji put, neki, da kažemo, neasfaltirani put, ali jednostavno za sada čekamo da vidimo da li je majka i u kom momentu je došla, kada je došao muž na lice mesta, znači priča da je muž došao veoma brzo, da je za manje od 10 minuta se stvorio na licu mesta. A to da je ona 1,5 sat nakon primećenog nestanka prijavila, je li to tačno? To nije provereno, to su sve informacije koje su nezvanične, to su mediji objavili iz svojih izvora. Ne kažem da nije tako, ali stvarno ne mogu da tvrdim da se to dogodilo. Nema logike da žena zove, bukvalno da žena zove muž i policiju, posle sat vremena možda je sačekala 10 minuta da čekajući, tražeći dete na licu mesta, po tom scenariju samo da se ogradim. Ali možda je prošlo, možda nije, ali čim je pozvana policija, oni su se stvorili veoma brzo na lokaciji. Čovek koji je došao, taj policajac, inače njihov poznanik, je bio tu, inače u blizini došao i veoma brzo su se, čak 10 patrola se pojavilo na licu mesta, kada je krenula potraga, naravno, tu su se uključile gotovo sve jedinice policije od žandarmerije preko sektora za vanredne situacije, policije, opšte nadležnosti, saobraćajna policija, svi su učestvovali na svoj način. Gospodine Ristiću, da li ovde treba tražiti krivca u nekoj četvrtoj osobi
koja je, očigledno ovde nešto neočigledno, nego koja bi mogla da je planski pripremala više nedelja, dana, meseci unazad i da je onda došlo do ove realizacije, a ne da je samo tako iz nehata neko samo uzeo dete, ukoliko se govori o toj vrsti kidnapovanja otmice. Pa eto, dobro ste to rekli. Posle svih ovih 4 dana pretrage, ja sada više ne mogu da isključim mogućnost da nije bilo otmice deteta. Da neko nije to brižno planirao, da li samostalno pratio majku još u gradu, da je imao podatke gde se kreće i da je planirao tu otmicu brižno. Da li samostalno ili ajde sada ne grešimo dušu možda u sa rodbinom, u saradnji sa rodbinom. Ne treba, znači, tu, sada je sve moguće, sada su sve varijante moguće. Moguće su i otmice, ako dete nije pronađeno tu, znači, onda koja je druga varijanta nego da je dete oteto? Vi nemate drugo, gde je to dete? Znači, ne treba to isključiti, moguće da su praćene, da je praćena ta porodica, moguće da su tu došli kolim. Mi nemamo na kraju krajeva priču ni tačnog vremena, mi nemamo priču prilaska da vidimo. Možda nema snimka sa kamera na kojima se vidi da oni dolaze u to dvorište. Tako je, nema snimka sa kamera i nema snimka vreme kada su oni to došli. Mislite da policija to ima, a da samo javnost to ne zna? Tako je, policija 99% slučaja, 90% je rešila ovaj slučaj, to ja tvrdim. Znači, oni već sad imaju te informacije, ali oni neće izaći u javnost sa tim i ne treba da izlaze u javnost, sve dok ne prikupu potpuno materijalnih dokaza i tragova da se pojave i da kažu da to dete je nestalo na taj način, da li se radi o otmici, da li se radi o prodaji deteta. Znači, policija to verovatno sada zna ukoliko govorimo o onom drugom pravcu istrage. Tako da, znači, ja otmicu sada, posle 4 dana potrage, ne bi isključio, sigurno. Gospođo Milačić, kao klinički psiholog, koji bi vaš odgovor bio kao kliničkog psihologa na pitanje samih emocija koje smo mi kao javnost odnosno mogli da dobijemo, a da se odnose na to kako je reagovala porodica, kako je reagovala majka? Ono što nezvanični izvori iz istrage sada kažu jeste da majka nije pokazala veliku potresenost i danas sam mogla da pročitam informacije da nije plakala. Naravno da ćemo ih uzeti sa rezervom zato što još uvek ništa nije zvanično od Ministarstva unutrašnjih poslova. Zatim, taj trenutak, kako se osjeća osoba kada primeti da nestaje dete, kakve su emocije i kod samog deteta koji ima 2 godine i sada je negde van dometa svoje majke. Prosto taj psihološki i emotivni osjećaj koji se odvija i kod jednog i kod drugog i kod trećeg u trenutku ovako strašnog događaja. Razumem. Ja ću krenuti od deteta. Dete od 1 godinu i 10 meseci u potpuno nepoznatom okruženju koje je detetu iz te dečje perspektive, daleko je niže dete nego mi odrasli, ta okolina, šiblje, drveće, šuma u daljini zaista izgleda prilično zastrašujuće. Ne bi mu izgledalo naročito lepo ni da je već duže vreme dolazilo tu. Imamo u vidu da je detetu to prvi put da se nalazi u tom okruženju. Znači, to nije dete koje je sada orno da trči van maminog dometa, nego je to dete koje traži makar pogledom mamu. Makar pogledom, ako ne i dodirom. Znači, to je dete u jednom stanju straha i u jednom stanju nesigurnosti. To nije dete na koje možete računati da će pređe recimo 2 kilometara pravo ni u kom slučaju i ni u kom, da kažem, obliku. Mama je svakako nakon nestanka, nakon toga što je videla da nema deteta oko nje, mada je meni taj trenutak kada je ona to opazila prilično i dalje nejasan, jel da? Ali recimo da je tako i recimo da je ona u jednom momentu, dakle jasno strukturiranom momentu u vremenu, primetila da deteta nema. Pretpostavljam da je sledeća reakcija bila dozivanje, traženje, trčanje i tako dalje. Panika. Da, to je nešto što bi bila zaista uobičajena reakcija, naročito iz razloga što je mama, koliko smo iz medija saznali, u drugom stanju. Znači, očekujemo neke, da kažemo, pojačane, malo povišene reakcije, što je sasvim normalno kod žena koje su, jel da, u tom stanju.
i to je ono što očekujemo da vidimo. Ukoliko nema reakcije mame ili ukoliko je ta reakcija nešto, ajmo reći, hladnija nego što neko očekuje u toj situaciji, ja ne bih automatski rekla da je to znak ovoga ili onoga. To može biti jedno nemo za prepašćenje. Šok. Znači, šok, zaista, to može biti jedan šok i samo po sebi to ne mora značiti mnogo, zaista. Šta je ono što se zna u vezi sa telefonom? Telefon je poslat na veštačenje, telefon majke. Postoje informacije i da su stigle neke podaci sa baznih stanica. Šta se zna? Kada je reč o podacima sa baznih stanica, to je i dalje u okvirima same istrage. A kada govorimo o informacijama do koje su mediji došli i objavili, sada se priča da je u telefonu pronađen veliki broj poruka koji je obrisan tokom poslednjih nekoliko dana uoči samog nestanka male devojčice. Komunikacije kažu da je postojala tokom, znači, pre tri dana koje su prethodila samom činu, zapravo činu nestanka, ne otmice, kako se zove, male devojčice. I oni su zapravo obrisani sa lica mesta. Sektor za visokotehnološki kriminal delimično može zapravo da te podatke oporavi, da ih vrati i da rekonstruiše celokupnu komunikaciju. To je moguće da se... Pa, ako govorimo sa ugla operatera i poziva s običnih telefona, zapravo apsolutno je moguće da svaki razgovor utvrditi da li je postojao. Ako je reč o ovim aplikacijama za messenger i za komunikaciju, za slanje poruka, tu je takođe moguće, ali samo pod određenim okolnostima, takođe vratiti tu komunikaciju i postoje razne aplikacije koje dozvoljavaju zapravo, odnosno koje omogućavaju službama da vrate komunikaciju, a postoje one koje ne mogu zapravo da se to ne omogućavaju da se uradi ta za vraćanje tih podataka. Tako da je takođe u toku je otkrivanje zapravo s kim je majka komunicirala u oči samog nestanka. Kad je reč o baznim stanicama, tu je, znači, posebno je onaj sistem takozvano trianglovanje gde se zapravo locira čovek koji, locira se osoba koja, ne samo da priča telefonom, nego samo ako ima sebe mobilni telefon koji je uključen na mrežu, može se s prestižnjišću od 2 metra locirati lokacije. Znači, s 3 stanice kad se uporade njihovi podaci, oni na osnovu brzine signala koje dolaze do određenog predeljnika, jednostavno matematički se izračuna gde se nalaze zapravo ta osoba i to su sve podaci koje policija istražuje, tako da apsolutno će se utvrditi da li je majka uopšte toga dana bila na vikendici ili nije. Za sada konkretno novinari nemaju te podatke, niti javnost to nije saznala. Jedna, ukoliko ih neko video, to možemo da sad komentarišemo. Prvo je bio on jedan čovek svedok koji je rekao da je u jednom momentu video malo devojčicu koja je u dvorištu. Ta izjava zapravo nije potvrđena. I kad je reč o onoj slici da je ona obučena u tu maslinastu jahnu, kombinaciju maslinastu jahni i ljubičastih pantalona, to je zapravo takođe nije potvrđeno kada je ta fotografija nastala. Ali to delce i te boje i nekako može da se zaključi da je slikano tog dana s obzirom na to da je i u sistemu pronađime taj opis i dat. Crne patike, ljubičaste pantalonice i maslinastu zelena jahna. Majka dala taj opis istražiocima, ali nema zvanične potvrde istrage zapravo da je ona bila toga dana tako obučena ili je na onoj slici to možda bilo nekoliko dana ranije. Tako da, za sada očekujemo i čekamo vratno da se ta istraga završi, pa ćemo onda biti, kažemo, obavešteni o tim snimcima na koji način zapravo je majka došla do kuće toga dana, da li je došla svojim kolima, da li se dovezla, da li je došla peške, kojim putem, to još uvek čekamo. I u interesu istrage ti podaci se ne objavljuju, naravno, to je sve u svrhu što bržeg i efikasnijeg rešavanja samog dela, odnosno samog nestanka male devojčice. Naravno, ono što svi mi očekujemo je da se devojčica nađe živa i zdrava, a svi oni koji su učestvovali na bilo kakav način, svesno ili nesvesno, u ovom nestanku moraju biti izvedeni
pred sud i najstrože biti kažnjene. Da. Da li je uobičajeno da roditelji budu ovoliko dugo u policijskoj stanici? Oni su svakog dana tamo bili, majka naročito, otac je čak pušten, u nekim trenucima je majka ostajala, to je već četvrti dan. Oni naravno nisu sumnjičeni za sada ništa, ali je opet neko logično pitanje zbog čega se toliko dugo drže u policijskoj stanici. Pa da, uobičajeno je to što se tiče roditelja. Kod bilo kakvog takvog nestanka, kod bilo kakvog zločina se prvo, znači ono što se ispituju, to su evo, u ovom slučaju roditelji. I oni će dolaziti više puta u stanici da daju, jer oni nisu osumnječeni, ali se u svojstvu građana pozivaju na informativni razgovor. Ukoliko se u tom informativnom razgovoru sa njima pronađe neki element koji može da ih tereti, onda oni mogu da budu i osumnječeni. Sačekajmo to da vidimo, znači treba vreme da prođe, ali je uobičajena to procedura da više puta pozivaju roditelje, znači, na razgovor, zato što je to dinamika. Znači, vi imate operativni rad koji obavlja, koji priča sa drugim svedocima, očevicima sa lica mesta, pa sa roditeljima, pa upoređuje te informacije, pa, što kaže mlađa, češlja telefone i sve to, i onda ih pusti, pa sutra, ukoliko se pojavi neka nova činjenica na koju treba roditelji da daju odgovor, opet ih pozove, ali kažem opet u svojstvu građana, ali je uobičajeno. Ništa tu razgovor obavljaju i druga stručna lica, socijalni radnici ili psiholozi, da bi ustanovili kakav je odnos bio u međuporodičnim relacijama i majke prema detetu i u nekoj široj porodici. Jel se to tako radi, kada to traje tako nekoliko dana, a ne samo da se stavi fokus na konkretan slučaj? Naravno, to psiholozi, psihijatri i sve to će raditi po svestu posle ovoga, ali sada na tom slučaju trenutno radi, znači, policija. I kada policija radi sa njima, onda tu psiholozi nemaju šta da traže. Znači, a naravno da će policija zatražiti, znači, od Centra za socijalni rad, od svih tih, kakav je bio odnos, kako je živela ta porodica, znači, da li su imali problema, sve će to oni zatražiti od Centra za socijalni rad, od psihologa, psihijatra, ako za to naravno ima potrebe. Ali u ovim prvim, znači, terminima razgovara policija sa roditeljima, a psiholozi će se uključivati po potrebi. Da, prema rečima majke, na dan nestanka deteta i u tom trenutku bio je i njen drugi sin, koji ima 3 godine. Da li to dete od 3 godine, koje bi u jednom uobičajenom razvoju trebalo da bude i svestan i da može i da govori i da primeti, može da bude, ako ne neki zvaničan svedok, opet neki pomagač u samoj ovoj istrazi? Kako se pristupa ispitivanju tako malog deteta? Da vam kažem, dete od 3 godine, ovako, en general, znači opšte gledano, može da ispriča događaj u nekoliko rečenica. Znači, njegove kognitivne sposobnosti to dozvoljavaju. Ono ne može čisto da priča, znači, ali može razumljivo, smisleno da ispriča. E sada, to dete je svakako i ono bilo u potpuno nepoznatom okruženju, i to dete verovatno nije razumelo, u smislu procesuiralo događaj koji je značenje onoga što se desilo. Postoje neke informacije da je dete udaljeno iz porodice iz nekog razloga, da se ne nalazi sa majkom i ocem sada trenutno. Sada. Da? I meni to izgleda jako dobro. Zašto mi izgleda dobro? Zato što postoji mogućnost uticaja na dete. Znači, mogu ja detetu ispričati svoju verziju događaja i to što ja ispričam detetu može maskirati njegov autentični doživljaj i onda onemogućiti da dete ispriča svoju verziju događaja. Ako sam bila precizna. Da li će to dete ispričati odmah ili će kroz neko vreme ispričati? Iskustvo nekako govori da je, kad je dete tako malog uzrasta, trogodišnjak, jel da, u pitanju, da je bolje pustiti ga da nađe svoj tempo. Znači, dete može biti malo stresirano tim događajem, šumom, jel da, celom okolinom, ali kroz neko vreme jedan dobar ispitivač može naći način, da li kroz igru, da li na neki drugi način, da dete to ispriča. Znači, ne mora biti uzeta izjava od deteta istog dana,
ali dete potencijalno ima mogućnost da prenese bar neke informacije od onoga što je video. Nema sumnje, Mladene, da je u ovom slučaju policija dala sve od sebe. Od prvog trenutka više stotina policajaca, gorske službe spasavanja, vatrogasaca, ministar je tamo. U to uopšte nema sumnje. Međutim, da li izostaje obraćanje javnosti? Upadljivo izostaje. I razumem da javnost ne može i ne treba sve da zna. Oni više apeluju na to da se ne šire dezinformacije. Međutim, ipak na osnovu, to jest ne na osnovu, nego se ostavlja neki prostor za raznorazne analize ili nepoželjne spekulacije, baš zbog toga što izostaju te zvanične informacije. Pa mislim da je veoma nezgodan trenutak da se bilo kakve operativne informacije sad iznose u samu javnost, jer podsjetimo, pomenut ću i gospodina Božu Spasića, koji je uvek to podsjeća da taj potencijalni otmičar, ubica, uvek nas gleda na televiziji, gleda, prati medije i gleda zapravo šta se zna, šta se ne zna, ukoliko se mediji objave neku informaciju koja može da ugrozi njega, znači tog izvršioca krivičnog dela potencijalnog, zapravo da su mediji, zapravo njegovi navigatori i mogu da mu pomognu zapravo u prikrivanju krivičnog dela, u bežanju i ostalim aktivnostima. Zato je, mislim, možemo da kažemo da je onaj deo istrage gde je teren pretražen iste večere, zapravo dan kasnije, posle prijave nestanka male devojčice. Te večeri se policija oglasila i rekla da je pročišćen teren od 10 kvadratnih kilometara i da je apsolutno utvrđeno da dete se ne nalazi na tom mestu. I tu je bio kraj te istrage, da se policija usmerava. Da li su se sutradan vratili, znači, i nastavili drugi traganje? A oni su sutra vratili sad, ja ne znam da li koje su podaci imali da se tu pojavi bagere, zbog čega je to nastavljeno. Ali došli su do tunela koji je takođe nešto novo u odnosu na dan prije. Da, to je očigledno, su dobili informaciju da se tu nalazi neki tunel, pa su prokopali u toj kući i to sve. Ali dobro, samo da mi se vratio, zato što kaže gospođa Miličić, mišljenja sam da je to drugo dete, taj trogodišnji dečak, mogao da pomogne i da u istrazi daje informacije ukoliko ispitan samo toga dana, jer dete teško da može da razlikuje termine juče, prekjuče, sutra. Mislim da je toga dana, ukoliko ispitan, mogu da da veoma važna informacija, to je pre svega informacija kad su došli, s kim su bili, odnosno da pomogne samo istrazi, da se otkloni neke informacije dete u tom uzrastu. Ili recimo odgovore na pitanja da li je sestrica plakala ili se pojavila neka četvrta osoba, da li je došao neki drugi automobil. Sigurno, a ono što sigurno mogu da ispriča je da ispriča šta se dešava toga dana kad su krenuli sa, ne može kada kaže koliko sati, ali može kada da su krenuli taj dan s porodicom, sa mamom i sestrom, da su došli kolima na vikendicu, to se dete moglo da kaže, ja pretpostavljam da je reklo u tom. Da, samo prisustvo psihologa. Policija ne može da razgovara. Pa mislim, apsolutno. Ja se ne bih ograničila samo na taj dan, znate, zato što naprosto dete ima sposobnost pamćenja takvih događaja. Tako, ali bitno je sad, ovde ključna stvar je dan, koji je, znači, datum, da se dete kaže, a dete može da ispriča da se nešto desilo nekada, ali ne može da kaže da je to bilo juče ili pre dva ili pre deset dana. Ne može, ona nema tu vremensku, ali onaj ispitivač može jasno na osnovu elemenata ustanoviti o kom događaju je, o kom fragmentu događaja je reč. Pa mislim, pošto su oni vrlo retko dolazi na taj plac, onda pretpostavljam da i ta informacija može da bude od pomoći, ali toga dana je dete sigurno mogu da ispriča šta se dogodilo. A toga dana je prijava je bila i ona mogu su da... Ako nije toga dana baš bilo zbunjeno celim tim događajima. Ne mislim, naravno da policija ispituje dete, ali naravno da dovede stručnike koji će se porazgovarati kako se zove. Apsolutno tako. Gospodine Ristiću, malo pre isključili ste mogućnost da je dete na teritoriji mesta gde je početna cela radnja. Međutim, teško mi je ovo i da pitam, ali s obzirom na to i da je granica blizu, a niste isključili mogućnost otmice, da li može da dođe do te opasnosti i da je dete van granice? Pa moguće je. Zašto da ne? I ta opcija je moguća. Ali smo mi dobili već uveče podatke od svih graničnih prelaza, da na graničnim prelazima nije se, znači nije prošlo neki automobil sumnjiv sa detetom ili tome slično, što praktično ne znači da oni mogu čak i peške da prođu preko te granice. Ili da je vreme prijavljeno kasnije, a da je on već, ako se radi o otmici, već prešao granicu. Znači i ta mogućnost je prihvatljiva. Tako da, kažem, ako se radi, znači, o otmici, vreme,
prijavljivanja nestanka deteta, granica je jako blizu, sve je moguće. Neću ja da plašim, znači, roditelje i nije korektno, ali ako je tako, znači, bolja je i ta opcija nego da se dete, ne daj Bože, nađe mrtvo. Znači, ako me pitate da li sam za otmicu da je dete oteto, pa možda živi negde ili prodato, ili da sutra, ne daj Bože, nađu ga mrtvo, meni je ova opcija verovatnija i u svakom slučaju teške su jedna i druga, ali mi je ova blaža. Da. Kada je, da se ipak nadamo tome da je dete živo i dobro, a kakve traume osoba koja tako prođe, nešto preživi i prođe, nosi za ceo život? To bi bilo da je dete onda zapravo svedok otmice svoje sestre. Zapravo bi to bila detetova egzistencijalna pozicija. Ako je to videlo uopšte. Kažemo, ako je to videlo i moram reći ako je to procesuiralo. Znači, dete može da vidi nešto i da da tome potpuno drugačije značenje. Da ne doživi kao da je ono doživelo. U tom smislu govorite ne, kao... Ne, dete može da vidi da je prosto, recimo, može da vidi da je njegova sestra otišla u pravcu ka nekom čoveku. Navodim primjer. I dete to uopšte ne mora da proceni kao traumatično. Dete to može da proceni kao sasvim uobičajen događaj. Da, samo što sam ja pitala dete od dve godine o kome govorimo, a sada je nestalo, a svi se nadamo da će se naći, ono traumu za čitav svoj život nosi. Da. Nisam u ovom trenutku mislila na brata koji je to video kao okolnost. Da, ja sam nekako odmah pomislila na ovo dete svedoka. Odvajanje od mame, zavisno od detetovog prethodnog iskustva. A koliko mi imamo, koliko znamo, to je reč o porodici gde dete svakodnevno bilo sa roditeljima, znači nije bilo odvajano od njih. Odvajanje jeste traumatično, ali moram reći, ako bi, sad ulazimo u jednu hipotetičku situaciju potpuno, ako bi reč bila o tome da je dete oteto, da bi bilo usvojeno ili dato nekoj drugoj porodici koja bi brinula o njemu i tako dalje, onda mi ne možemo reći da bi to bilo beskrajno traumatično po dete. Ali najverovatnije, nažalost, nije reč o tome da je dete uzeto, sklonjeno za njegovu dobrobit, nego je reč o tome da je neki ružan događaj po sredi, kako god, i u tom slučaju da, svakako da. Da, trauma za ceo život. Mladene, vesti su danas bile i da je uhapšen jedan policajac iz Bora. Zbog čega? Pa navedeno je da je on priveden zbog odavanja službene informacije, tako da... U vezi sa ovim slučajem. U vezi sa ovim slučajem... Za sada je samo, ne zna se ko je samo to saopšteno, ali ne zna se koje informacije kome je dao te zapravo informacije, ali očigledno je da jedini ljudi koji zapravo sve znaju trenutno o celoj situaciji su zapravo policajci, naročito uzak krug ljudi koji vode taj prioritetni deo istrage koji su u komunikaciji sa majkom i ocem. Tu je možda da se malo proširi taj krug, ali generalno veoma mali broj ljudi je uključen u samu operativnu istragu, znači koji zapravo rešava taj ceo slučaj. Očigledno da je ovaj policajac nekom nešto rekao, pa su ga tako više preventivno uhapsili. Sada je slučaj zapravo na upravi kriminalističke policije iz Beograda. Beograda, tako je. To su ljudi koji su krajnje iskusni, koji imaju posla sa ljudima veoma, znači, specifičnog kalibra i te kriminalne istorije. Ljudi sa debelim dosijem, tako da oni rešavaju mnogo, mnogo komplikovanije slučaje. Mislim da je njihov dolazak ovde u Bor bio jedna rutina i oni čim su pogledali majku i oca, jednostavno su im sve bilo jasno i kasnije se pristupilo zapravo tom prikupljenju podataka, utvrđivanju svih činjenica i okolnosti na ono što se desilo i mislim da su dosta toga već uradili. Nadam se da će se rasplet cijele situacije biti što pre rešen, da će do toga doći, pre svega u interesu samog deteta. Opet da kažem za dete traumatično kad provede samo jedan sat ili dva bez oca i majke, a kamoli je već ovde, sad smo ušli u treći dan, znači puna 72 sata su prošle, znači tri dana od prijave samo otmice, ušli smo u četvrti dan. Da, znači dete koje tri dana nije sa svojim roditeljima, već može da zapravo
kažemo, pati, možda se povuče u sebe, to je krajnje opasno i za samo dete i mislim da to je bitno da se situacija što pre reši. Ja sam paralelno gledala da li ima nešto od novih vesti na portalima, kod nas ne, i dalje se pregledaju sada u selu garaže, ostave svih meštana kod Bora, to je već drugi i treći dan kada se radi. Imamo još 2-3 minuta do kraja emisije, nekako da napravimo jedan zaključak. Gospodine Ristiću, ako je sada isključeno to da na terenu nije dete, zbog čega je tamo i dalje policija, oni i dalje rade? Pa upravo ovo što sam na početku same emisije rekao, da oni budu sigurni da su kompletno i krajnje korektno i do kraja pregledali taj teren, a i zbog tog kanala u kasnijem koji su pronašli iskopani, možda se zbog toga vraćaju. Znači, neće oni dozvoliti ni jedan jedini moment da oni naprave neku grešku tu. Pa sam malo pre rekao, ne daj Bože da se pojavi sutra posle 10 dana pretrage da je dete negde nađeno mrtvo u nekom žbunu, onda smo u velikom problemu. Zato policija mora da radi to i ona će raditi sve dok ne pronađe sve te, znači prolaze, sve te žbunove, sve te, ima podvodne one jamice sa vodom, sve kanalizacije, sve šahte, sve moraju to da pregledaju da bi bili sigurni da kažu, kao što su rekli onaj dan, ovde nije devojčica. Da. Oni su to rekli, ali opet se, što kaže Mladen, neka informacija su dobili, pa su se vratili zbog toga da pregledaju lice mesta. Lice mesta može da se pregleda danima. Znači, ne mora to prvi dan. 10-15 dana mogu da se vrate posle mesec dana da traže neke tragove koje je dobio u operativnom razgovoru sa... Hoću da pomenemo i sistem Pronađi me Amber Alert, srpsku verziju. Je li on ovde pokazao potpuno efikasnost, makar u tome da se odmah pristupilo traganju i da svi mi u Srbiji, gotovo da nema čoveka koji ne... Da, svi mi zaista osetimo kako izgleda to i da svi mi zaista i razvijemo neke svoje empatičke potencijale za to. Ja bih volila da kažem da je sigurno ova situacija visoko traumatizujuća i za to lepo malo mesto, jel da? Gde se to sve desilo, da su ljudi tamo jako zabrinuti, koliko čujemo da se pokazuje strepnja kada se dete pusti i tako dalje, i to potpuno razumemo i to je nešto što je prevladalo. Čak čujemo da i do Beograda ljudi, jel da, i ovde počinju da preispituju svoj odnos sa decom i to koliko ih puštaju same i tako dalje. I ovaj sistem je zaista učinio to da mi doživimo da ono što se dešava jednom detetu da postane priča svih nas. Možemo tom rečenicom nekako i da zaključimo ovaj razgovor. Hvala vam najljepše što ste odvojili vreme, dali vaše mišljenje i nadam se da su gledaoci dobili neke nove informacije. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste bili uz Usijanje. Gostovali su Časlav Ristić, forenzičar, Spomena Milačić, klinički psiholog i Mladen Radulović, novinar koji je ovih dana pratio događaje o nestalom detetu. Ja sam Silvija Slavnik, ostanite uz Kurir televiziju. Doviđenja.